Pomaže Bog, poštovani slušaoci radija Slovo Ljubve. U narednim minutima imat ćete priliku da čujete novi specijal koji je naš radio pripremio blagodareći Oliveri Radić, novinaru i profesoru iz Orahovca. Čućete poseban razgovor sa arhimandritom Stefanom Milenkovićem, igumanom manastira Svetih Vrača Kozme i Damjana u Zočištu. Biće reči o tome šta je prethodilo odlasku oca Stefana u manastir, o iskušeničkom životu u manastiru Crna Reka, monašenju u Dečanima, životu u Svetim Arhangelima, Orahovcu, manastiru Banjska i Zočištu. Otac govori o starcima Varnavi Dečanskom, Justinu Tasiću, starcu Tadeju, blaženo počivšem patrijarhu Pavlu, ali i kako se živi u manastiru Svetih Vrača, koja pitanja muče današnje hrišćane, koliko je težak krst duhovnika. Tu je i poruka blagočestivom narodu pred Spasovdan. Slušamo razgovor Olivere Radić i arhimandrita Stefana Milenkovića. Oče Stefane, blagoslovite ovaj naš razgovor i eto možda na početku da nam kažete nešto o vašem životu pre manastira, odnosno da podelite sa nama neke uspomene koje su bile značajne za vaš život i koje su vas možda i na neki način naterale da dođete u manastir. Molim vam slovi i Sveti Vrači, Kozmi i Damjan. Pa pitanje je dobro, ali moje odrastanje je bilo u vreme komunizma, pošto sam ja rođen 68. I do 80. godina mi smo živjeli u zemaljskim blagostanjima i nažalost, vera je bila progonjena i niko nije nas smeo da uči o veri ozbiljno. Jeste tradicionalno se slavila slava kod nas, od dede i bake na selu i to bez sveštenika, jer su komunisti otrali sveštenika posle drugog rata, pa je pradeda i posle deda kolač lomio i mi smo se oko toga i za badnji dan, krsna slava koju baka nije dala da se mrsi, veliki petak. Ali to je sve bilo onako tradicionalno, jer je toliko bilo progona, to sam slušao od bake, u smislu da ne samo su zabranili hrišćanske verske običaje, već su zabranili i ono običaje koje su verovatno bili još pre hrišćanstva, kao što su dodole, lazarke ili ne znam što sve još. Od tih običaja, sad trenutno mogu se setim, samo u sećanju moje bake su bili starih ljudi, toliko su progonili sve što je bilo vezano za našu naciju i veru i bilo što, tako da mi samo tajno smo mogli da budemo vaspitani onoliko koliko su smeli ti stariji ljudi. Naravno, nas u školi već nisu ni učili da Bog ne postoji, Bože nam prosti, već se kao da Boga i nema. Moja gimnazija je bila preko puta crkve, nikad se niko nije setio da uđe u crkvu, tek kad sam se obratio Bogu kao srednjoškolac i onda smo tajno odlazili da nas ne bi još uvijek je bio taj strah od komunista početkom 80. godina da ne bi bilo nekih sankcija, čovjek i ne zna ništa drugo. Imao sam jednu pobožnu baku familije koja je održavala crkvu u selu i ona je bila zaista iskreno pobožna koja je postila. Moja baka je postila, nije toliko i nije išla na te liturgije aktivno onda, svete, a ta baka je sve postila i išla je da ima liturgije se pričesti i ona nam je govorila o verima da mi tad to nismo ništa shvatili ozbiljno, tek posla. Pa onda nam bila posla optuživana od majke, sam ja otišao u manastir da me ona nagovorila, naravno da nije, jer ona ništa nije ni smela, nije ni svoje deci, odnosno unucima, i pravodnicima bilo šta mogla, jer to je tako vreme bilo koje smo mi živjeli. Tako da me ništa tada nije vaspitalo da odem u manastir. Iako smo tradicionalno nekada dolazili u okolne manastire, tamo Svete Trojice ili Suvodola, to je bilo samo onako izletnički, ne verskog karaktera. Iako su to bili u stvari verski praznici, kada su tradicionalno se išlo tu, ali ne da bi se išao na svetu liturgiju ili da bi se Bogu molao klasično, jer kažem, to je bilo vreme takvih progona, jer su i sveštenike posle rata prognali, narod koji se javio s tim sveštenicima u zatvor su terali,
setli zapise, čak su oni postradali i razne stvari, tome slične. Ništa se nije moglo, niti smelo. Kad sam ja krenuo na svetu liturgiju u crku 80-ih godina, sve mene i popove dece, samo su bilo par starice i staraca koji su tu kao bogomoljci dolazili redovno u crku, pa da to je bilo čudno kad se neko pojavi, a pogotovo mi, da kažem, omladine i, da kažem, deca. Ali vaspitanje morala i čestitosti je bilo još uvijek i u moje familiji, jer to sam gledao od svojih baka, deka, svojih roditelja koji su nas vaspitavali. Iako nisu nas vaspitavali da znamo da je to verski, oni su nas vaspitavali da budemo pošteni, da se tuđe ne uzima, da se poštuje i praznik, u stvari to su ljudi više straha da se nešto ne desi, ali sve jedno, tako da se tu koren hrišćanstva duboko ukorenjen u našem narodu vekovno nije mogao preko noći za tih 20-30 godina posle rata da nestane, ali se javno, liturgijski i crkveno nije moglo živjeti. Ali naravno to vaspitanje poštenja je bilo prisutno i uopšteno. Moje interesovanje za prošla vremena i stalno pitanje bake, naročito i mog drugog pradede sa mamine strane, koji su znali još iz duboke starine, su pitali svoje stare šta je kako bilo, uvek me je to zanimalo i uvek sam mislio da sam rođen neko vreme koje nije odgovaralo meni. Uvek sam se pitao ranije dok nisam znao, dok se Gospod nije aktivno pojavio u mom životu, šta je to zbog čega sam ja stalno mislio da sam rođen u pogrešno vreme, u smislu sve sam ja živo onako i ostalo, sve to me nije zanimalo do kraja, bez obzira. Tako da kad se, eto, prosto došlo tako da idem u crkvu, ja sam krenuo bez ikakvog nagovora sa strane, jednostavno tako krenuo u liturgiju, kad sam bio tamo pri kraju srednje škole, i ono tada sam išao redovno, onda počeo pomalo da postim, što je bilo iznenađujuće za moje, tamo ovamo i tako da je vremenom, tad nisam ni razumevao još o veri mnogo šta, uopće da pitan našeg sveštenika tamo, lokalnom koji je ovako dolazio ponekad, ali više kao kućni prijatelj i upoznanik moga tate, nije dolazio kao sveštenik, te kasnije. Postao kad ja počeo kolaz da seči, kad su moji roditelji imali koje je to naravno sve promenjeno, onda je to krenuo tim tokom. I onda sam počeo njega da pitam malo, onda vremenom, mislio, nije mogo da mi da odgovore na neka pitanja koja se ne tražio više. Nije mi to zadovoljavao, da su oni bili na nivou tada, ako sme neko se krsti, da ono najosnovnije tu, jer zbog tog progona i nečega nije umeo da nas drugačije pouči sa dalje, sem tog osnovnog. A za dalje koga? Sticam okolnosti, otišao sam na fakultet u Beograd, pa sam onda već bili tamo i ovi oci, tada kasnije episkopi Atanasije Jevtić, mitropolita Filohije, Irine Bački, pa i mnogi drugi koji su tada bili u životu, pa smo onda obilazili i bili kod starca Tadeja, u studenciju je bilo ovde kod tih otaca i kaluđera i sveštenika starijih koji su već davali odgovore na naša pitanja, ali knjige su počele se štampaju, tako da jednostavno je to nekako počelo da sazreva u tom jednom momentu, pošto sam ja počeo redovno da idem na bogosluženje gde je noći praznika, već liturgije, već mi je nedostajalo to, bilo mi je malo, htio sam više, pa sam razmišljao sad, kad završim školu trebam da idem da se zaposlim, ne znam, ovamo, namo, kako ću ja, neće moći da idem, jer tada još uvijek nije se dozvoljavalo da se ide u crkvu onako aktivnostno, nisi mogu da odeš, pa razmišljao kako ću, pa ovo, pa ono, ali Bog je to ustrojio da je moje srce se okrenulo i bez obzira bio sam ja na Svetu Goru, ali tad još nisam ja da u jednom momentu mi došlo to tako da prelomim. Otac Savo Dečanski, on tada kojim sam se družio, otac Luka Cetinski, pokojni,
koje smo bili se aktivno družili preko vedenja Beogradskog i još tako neki. Nisu, otac Savo je otišao pre mene, ali mi je rekao, ja sam prelomio, odlučio sam, hoće da idem. Ja onda razmišljam, da šta ću ja da vidim, hoće ja sam ja odlučio prelomio. Međutim, odlučiti i doći master nije isto i nije to tako, nego mi čovjek mora da krene u borbu sa samim sobom, jer odjednom ono što smo znali o manastiru iz knjige, ili malo što smo pitali ili što videli, to nije tako bilo jednostavno, ne zbog nečeg drugog. Ali što se roditelji nisu slagali, cijela okolina, nego što čovjek mora da pobedi sebe, da ostavi sve i ode. Ne samo svoje zanimanje, ja naravno sam imao porodicu, tada još sam bio momak, ali jednostavno prijatelj, život, taj način života i sve ostalo, sve je to čoveka sputavalo u onom momentu, odjednom kako sad treba ostaviti, treba imati snage za sve to, jer čovek ne zna kako. Pa još onda pitao duhovnik, on kaže, pa eto, još ajde, ne može ostati roditelje, pa ajde završiti u školu, pa tamo vamo, sve to lepo i tačno i treba slušati, ali srce gori jedno hoće. I tako otac Save bi otišao u Crnu Reku već sa iskušenika i ja dam taj zadnji ispit i krenem ponosnim autobusom za Pazar i posle Crnu Reku da ga posetim, jer bili sam ja sa njim već jednom pre toga tu. Tada je bio Igoman Artemije sa bratijom koja je bila tada u Crnoj Reci. I tako ja tu onda razmišljao, po toga bi na Svetoj Gori, hteo sam da odem u Svetu Goru, pošto mi tamo se dopalo, ali Hilandar tada još nije bio opšte živiće, jedno da odem u Grčki manastir, tako to još hoću neću i jednostavno došao, ja tu opostim oca Savu i u momentu došao na 2-3 dana, taj dan duhovi su bili, Sveti Petar Kožiški, ja prelom i noć ostavim tu. Tako mi došlo. I on meni lako na duši, lako, i onda ode uzem blagoslov igumana, a on kaže, dobro, mi te poznajemo. I da mi je pri toga, ostaje. I sam ostao, nisam se nikom bio javio, tada da sam došao ovako, jer to roditeljskog nerazumevanja i celo okolini, ono posle kad su saznali došli da nam vraćaju, ali stvar u tome bio što čovjek nekako, dok me prelomi, ne može da ode. Ali jednostavno posle me razumao, jer toliko sam imao vezanosti za sve to ovo ono, da sam ja svojim da se prosto razmišlju kako ću ostaviti ovo, šta ću ono, tamo, ovamo, jedina su roditelja, treba ostaviti njih, treba ostaviti sva zemaljske stvari koje ostavim, su ništa, prašina, ali jednostavno čovjek nema iskustva, ne zna. I Gospod me tako i prelomio kad sam došao s jednim malim zaležljajem za ta 2-3 dana posjetu i sve ono što je bilo na mene, tako sam ostao na stru. Prosto drugačije ne mogu da se odvežem od sveta i to je tako je bilo. Gde su vaši roditelji živeli tada u... Oni su živeli u Knjažicu. Tamo ste i rođeni? Da, tamo sam i rođen, da. I u porodičnoj kući. Ostali ste u Crnoj Reci tada, jeste tu za monašeni ili... Ostao sam tu jedno skoro 3 godine i onda igoman Artemije postao vladika Raško-Prizrenski i onda je on nas 7-8. Prebacu se sadašnjim vladikom Teodosiju Kaligonu u Istrne reke u Dečane, 1992. godine. U vreme velikog posta, u oči mladenaca, tu su me zamonašili, pošto je bio, da kažem, idući zamonašenje. I onda sam tu i primio monaški zavet i postrigu shimu. I ime ste dobili po kralju Stefanu? Po svetom Stefanu Dečanskom, da, pošto je prvi koji je došao za obnovu, ono je tako, nisam ja to mogao ni da pretpostavim, prosto čovjek je tad zbunjen, ne razmišlja ni o čemu, jer duhovni bira ime, tako da sam ga prvi put čuo na monašenju. Pa nisam se posle razmišljao, pa eto, ništa neobično nije bilo da je to, ali čovjek, onda sam ja u svojim maštenjima, mladačkim razmišljao o tim velikim monaškim imenima, odnosno o tom tim koji su bili uzori monaško života, ali sve jedno. Bog zna šta će se nama i on to promišlja tako. Jeste tada zatekli starce u Dečanima, da kažem onu ekipu monaka koja je bila pre?
one Da. starije monake. Možemo, eto, da se prisetimo nekih ko je tu bio i kako Jesmo su oni zatekli. živeli tada. Pa mi smo zatekli, ali oni su bili samo par dana i oni su otišli, jer vladika Raško Prizrak je tražio da mi preuzeme to. Mislim, da su dali, oni su dobili svoje razmeštaje po blagoslovu, kako tako. Bio otac Justinka Igoman, otac Varnava, otac Dorotej i Aleksej, sadašnji Igoman u Bošnjima, koji je bio često puta ovde u Svetoj zemlji i tamo ovamo, neki školovanje, postdiplomski studije, a oni su bili zvanično bratstvo i to je ono koje smo mi tu zatekli, koji su nas i dočekali i predali manastir, da kažemo. Bili su tu na našem regioni, tih par dana, koliko su posle toga oni otišli. Nismo tad ni stigli od njih ništa da saznamo, pokupimo, nažalost, nego kasnije, tek šteta, jer mi oni su bili mladi, nismo imali od koga da... No, ali ono iskustvo od Crne Reke i vladika koji se tad brinao nama i dolazio i rukovodio, naravno, i duhovno i ovako, to su vremena kada se brinulo o monaštvu i kad se zaista trudili. Jeste nezgodno bilo što smo mi svi bili tu glavno mladi i došli smo, pa Iguma nam je imao ni 29 godina, ta dosija koji je postao, mi svi mlađi, da kažem, neku godinu. Ali opet, entuzijazam, blagoslov, borba za dušu je pospešila da se tu uz opnovi manastira materijalnog i duhovno bude. I kako se živelo tada u manastiru? Pa mi kad smo došli, zatekli smo starinski način života monaha. Sem uvedene struje, bilo je samo neko kupatilo koje je bilo za zavod i tamo ništa, nisu imali ništa na struju. Samo šporetne drva koji je bio nedovoljno ispravan, dve krave i manje koje su tad radili neki šiptari. Naravno, datir monasi nisu mogli da to rade. Kako smo tad došli, ubrzo je bila ona ekonomska kriza, tako da nije ni jedan autobus dolazio, ništa, već je bilo ono vreme drugačije, tako da smo mi tu mogli da nosimo svoj monaški život preko poslušanja, bogosluženja, jer vladika Teodosije prve tri meseca bio sam svečno služiti i svaki dan služio liturgiju. Nismo imali ni auto, ništa od toga. Nismo imali, tako da je on posle dobio na uslugu neko auto, tako, tu smo bili stalno. Nalazili smo na sobe, ne samo koje nisu po 20 godina krečene u konci, nego smo nalazili koje nisu ni došle pre drugog rata. Tako da se to sve obnavljalo malo po malo. Na njih smo došli s Morice, došli još dvojica iskušenika onda. Tako nas je desetorice započelo. Da kažem, te živo što opet za veliku kuću nije nešto mnogo, ali slava Bogu, pošto svi bili u snazi i u volji za tim životom, onda smo se borili. Tad nismo imali ni radnike, imali smo samo recimo te koji su krećili, nešto radili, povremeno dolazili da bi se... Onda su počeli se uvode ovo, ono, kako se imalo sredstava, da se uslovno rečeno modernizuju uslovi života, deo po deo, ali smo uglavnom mi sami radili. Kasnije je bilo, nas došlo u jednom momentu da se bili 35-orica, tako da, ali nikad bez 20-orice nije bilo, mlađih ljudi naravno. Sam bio stari Antonije, prvo vreme tu da pomogne, monah koji je, ali smo onako, pa su tako tu prolazi razni, bilo je čak i monaha koji su dolazili i hteli da ostanu, pa teško je iz dva, tri brasta to ostao neko vreme, pa onda odu. Bilo je studenčke neke bratije, bilo je iz drugih manastira u početku, dok bratije samo nije stasala da preuzme obaveze, da primi činove, da primi razne poslušanje i tako isto preuzrastanje. Od 92. bilo ponovo do sada, tog manastira. Vi ste posle otišli iz manastira Dečana u Arhangele ili... Pa da, vladika je to što konak napravio, što tražio da nekog stavio, onda tako vladika odlučio da uzmu, nisu znam koliko će se starešio, pa eto.
Meni je to bilo teško, ja sam bio tek, da kažem, 9 godina u manastiru, to je, bio sam mlad. I napuštanje manastira da si zamonašen, ne po svojoj volji, opet to je bilo lahko malo naporno, jer smo napustili prvo Crnu reku po poslušanju, pa sad je trebalo da se ide na teže poslušanje u Arhangelsku, koji ima samo konak prazan i ništa. A Vladika kaže meni, pa ja sam u Crnu Reku došao, nisam imao ni viljušku ni njom kašu. Tako i mi, bukvalno smo prvo hrano predali iz episkopije, nismo imali ni čime da sipamo u tanjire. Nego smo sa onom kašikom koje smo doneli to jelo prvo da je bio pasu i neko čorbasto jelo, znam sigurno, to smo tako i počeli u Arhangelu. Kad smo došli... To je bilo koja godina? Pa Vladika je 1. decembra 1997. je odlučio da to, međutim još imao neke obaveze, radovi, tako da mene je uzeo, ali ja sam uglavnom išao da služim u Svetu Trojicu, to nije počeo pozno, znači ta 2-3 meseca. Tu sam bio u episkopu, pa sam išao služio, i nadgledao to malo još radova što nešto prevešavao na Arhangelu, i onda smo prešli, post je počeo, posno smo počeli, bili su malo tad određen kao iskušenik, potpuni mučenik, otac Hariton, još tako, još otac Mihajlo ubrzo ovaj postavio zamenika, on je već to bio đakom, nas trojica, da kažem, i iskušenika, potpuni otac German, iskušenik, to je ovako bilo u početku, pa onda su posle tamo, ono, u principu, koliko smo mi tu bili, da ne računam taj početak kraja 97. nismo, nego da kažem početka 98. pa do juna 99. kad smo 15. juna izbegli. Uđe vreme se otac Hariton zamonašio tu i došlo je brat još to iskušenika, što su neki tako, jedno vreme, devetorica brat je faktički tu dočekalo je to neko ratno stanje, što kao monaha, što kao iskušenika, koji su jedno vreme tako došli, jedno 5-6 je bio u momentu iskušenika dočekao. Brzo se sve napunilo i sve se imalo. Nije od čega, nije ne kašik, mi smo ostavili prepun manastir svega, i stvari, i ne znam, svega ono što je, i opremu u kapelu za bogosluženje, i sve jednostavno. Kapela je bila i posvećena Svetom Vladike Nikolaju, kao i danas. U ovom velikom konaku, koji je posle i porušen. Imao smo radionicu gde je sad mali konak, jer otac Germa, tadašnji iskušenik, i još poneko, malo su radili duborez, i to, ne mali, nego smo bili neki konostas, već smo počeli tako da... Ali zaista, ta godina i po aktivnog života je bila baš aktivna obnove. Jako je počeo na vreme stradanje kidnapovanja strane UČK 98-99. Opet 98. je vršeno osvećenje manastira za letnju slavu Arhangela, bio je patrijar Pavle sa vladikom Atanasijem, Artemijem, Pahomijem, mislim da su oni bili na osvećenju. Bilo je se skupilo bogom 2000 ljudi, s obzirom da je to bilo predratno stanje, da ne kažem već dole, to je zaista bilo ovako impozantan broj za ono stanje onog vremena 98. koje je bilo onako već nesigurno vreme. Da ne govorim 99. kad već i ono ratno i sve ostalo, ali je bilo puno entuzijazma, mi smo tu sadili i baštu i razne sadnice i to je tako se, borili smo se da imamo službu stalno, jer dolazio je tu i otac Miran, pa smo služili stalno liturgiju, pa jedno vreme je od samo se dok nije otišao bio gore u Sto Marka Koriškog neko kratko vreme. I tako da je to započelo, onda je umeđu vremenu bio i otac Mihajlo rukopoložen za tu slavozeru monaha. I tako smo mi služenje držali dosta. Mislim, imali smo taj ciklus bogosluženja i poslušanja, jer tu bez obzira na sve brat je imao posla. Koliko god nas je bilo, uvek imala posla održavati, raditi. Nije toliko naroda dolazio, ali je zato bilo posla za sve. Obaveze ove, one, obezbediti se.
ali Bog se zaista brinuo, tako da smo tu. I ni tu niste ostali. Opet vas je nekako Bog poslao dalje, 99. i to stradanje i dolazak ovih međunarodnih snaga i vi idete dalje. U jednom periodu ste bili u Orahovcu i... Vladika je kad je to krenuo, taj haos, da kažem, kada je Hariton kidnapan 15. juna u Prizrenu, došli stranci uveče, tu mi smo, bio sam ostao sa Vladikom u episkopiji, jer hod se Hariton kidnapovan, ja ovdje uzeto, jer nije ne pustio, odmah došlo je Jovanja Katarina s nekim engleskim vojnicima, pa onda kaže, ajde idite gore do manastira, i onda Vladika kaže, ajde vidi, pa pošto nam treba za Gračanicu, da pošelješ da je obratije tamo da se skloni. Ako dođe ja tamo, svi su oni mlađi od mene bili, gledam koga je da pošaljem, odnosno koga da ostavim sem sebe. I ja onda zovem Vladiku i pitam tako, stvarno malo počet, da kaže, dobro, ajde, spavite, sajde, da predite u Gračanicu, pa ćemo onda se vratiti. Ja htio da se odim do episkop, međutim, stranci oni krenuli odmah za Gračanicu i mi smo otišli. A tu je bilo, tada izbjegli otac Romilo i bratija iz Očišta, bio je Antonije, bili su tu ta bratija koji su se nama, tako da se u momentu bilo i 14 od bratije, znači to je prosto je bilo i onda smo mi krenuli tako do Gračanice i onda lika, posljedne dana smo mi došli zbog naroda i sve, međutim stranci su držali, mislim vojska je čuvala manastir, ali velika je smatrao još nema uslova i nije nas vratio, nego da se vratio, bili smo tu kratko vreme, da kažem, vidio da smo proveli u Gračanici, onda je Vladika nas prebacio do Sopoćena, privremeno da vidimo šta ćemo, onda su se još tu smo bili, prvo onda Antonije, Vladika da pomogu narodu u Orahovcu, pa onda ajde privremeno da dođemo za Božić, da budemo tu u Orahovcu s narodom koji još uvijek bi ostao, i tako tu, ajde, došli smo na 10 dana, ostao sam tu bio do posle uspenja te godine 99. I onda, pošto tad se brat još nije vratio, ali kad nikako pop Germane tražao je do, možda jedan, dvoje, bilo se vratio, ali nikako da to, ja nisam insistirao da se vratim, ne zato što nisam volao, nego jednostavno, ja se nisam borio da bi spolio, da ja tražim da se vratim, budem tamo iguman, ja to nisam pominjao, ali nešto posebno, ali nikako da se, jer smo mi na vas pitne vidi, ne da tražim, nego šta vam budu kazali. No, ja prosto je tad, posle uspenja, bio je Igoman Dečanski došao, te dosije, tu se bratio za slavu i on kaže, pa ajde, kaže, dosta, kao tu se mučiš sam, prosto jesmo bili sam tu, ali znajući onda ja tu, da ja volim manastir i sve, kaže, ajde, dođi malo do nas, pa tako, prosto, tako sam i tu pa mu ostao. Nadam se da ću tu i da ostanem. Jer to, da se oslobodim bremena starešnje bilo čega što od mene nije bilo teško. Jer čovjek prosto, kada dođe u manastir, ne razmišlja o takvim stvarima, to je samo treće. Ostao sam tu još 3 godine, onda je Vladika htio da obnovi Banjsku, pa je onda postavio oca Simeona za starešnju, ali njemu treba neko ko već ima iskustva da tu boravi i sa bratijom, jer oca Simeona je faktički bio na papiru iguman, a realno je bio s Vladikom u tim obavezama. Prosto je to nekako samo papir rološki sprovedeno, a treba neki čovjek koji će sve da to u praksi sprovede. Pa onda eto, mene prebaci, naravno. Ne možda. Iako te piti, ne piti, šta ćeš? Važno je da nije naša volja, da mi ne tražimo ništa. I tamo opet obnova, opet nadglede tu par meseci, neće se ima sve, jo, nismo još napravili, nismo ovo, njemu se tu ne prelazi, ovamo, namo. Ja pitam Vladiku nekog puta, Vladiku, jer me vrati u manastir ovamo, tu smo mali privredno u Sočanički manastir Svetog Jovana, kaže, ajde, sad će. I onda tu, tek onda smo prešli u toku 2004. godine, i onda tu borba i obnova opet. Nezgodno je kad čovjek ima obaveze kao starešina, ne o vlasti kao starešina, i onda je nezgodno sa bratijom i sve to da se uradi, ali eto, neko smo funkcionisali.
dok je bio to otac Vasilije, dok su bili neki od monaha, posle toga su oni otišli tamo vamo, da postao neki iskušenici, neko ovo. Bilo je naporno i nezgodno. Monah je dolazio, radovi tamo vamo, sve to. I tako tu 4 godine sam proveo u nekom svom periodu toga koji smatram da je bio koliko koristan pa i naporan zbog, ne zbog nečeg drugog, nego zbog toga što nisam mogao da ništa uradim posebno sem da održim tu kuću. Jer, kažem, nisam bio starešin, nisam mogao ništa da radim na svoju ruku, odnosno to je bio drugi starešin. To je zadnjih godinu dana, a možda i više, ni na slavu nije dolazio manastir. I to je, onda možda vidite kako funkcioniše manastir koji igumana možeš da čuješ telefonom, a da ga i ne vidiš. Narod je i mislio da ste iguman, pošto ste vi i dočekivali ljude iz Fraćavi, da, i primovi, pa... ljudi su dolazili sa vama, su razgovarali, da. I dosta studenta, dosta mladih ljudi je tada počelo i da dolazi u manastir. Da, pa pravno formalno nisam bio, ali na terenu sam bio što se toga tiče. Ali za monaški život, zbog bratije je bilo to nezgodno, jer ja nisam mogao ništa da s njima odredi. Tako ima jedna anegdota iz tog vremena, posle 2 godine čak borio kao tu manastir, dok još iguman tu bio, bila je tu slava manastirska i jedna od tih žena što je redovno dolazila na liturgiju, sretno Simona na hodniku i s njim se ovo, pozdravlja, ne znam ko je, kaže, a vi ste ovde novi, kaže na njemu, a on samo nasmeje i ništa ne reče. Znači, toliko je verovno to je bilo tipično za naše tamo stanje. Zato sam se tu namučio u smislu toga, namučio sam se u duši jer nisam mogao ništa da uradim duhovno za samo bratstvo, odnosno za duhovni život, sve nadržavam te službe, ali vrlo nezgodno. Ne znam, kad čovjek je u takvoj poziciji zamenika, bez igumana koji je tu. Znači ništa, on tu već, kako se snađemo za sve i tako. Ali naravno, i to je Božje dopuštenje i hvala Bogu što imam i to iskustvo, jer ima čovjek da prođe i tako nešto, da bi znao da ceni šta je imao ili šta ima. Iz Banjske se vraćate u Metohiju, vraćate se u manastir Sveti Vrači, gde bivate postavljeni za igumana i evo tu ste do današnjeg dana. Da, 10. maja 2008. godine sam preuzeo upravu od oca Petra, koji je onda da bi dao se da odne Svetu Goru. Primopredili smo tad, on više, u toku dana, tako što je zatekao sam tu bio oca Serafima, Martinjana i Jovana. Prasto je tu sa njima stavim za starešinje. To je trebalo da funkcioniše nekako, ali to i funkcioniše sa ovo prvo vreme i tako, borili smo se i hvala Bogu, počeli su dolazi i novi za iskušenik, tako da smo mi dočekali one događaje 2009. odnosno 10. sa ne znam kako bi nazvao tim događajima oko bivše vladike i tih svih događaja. 7. smo bili, ali onda se to počelo da razilazi tamo vamo, u principu većina njih je otišla. Ostao sam tu, došao je tu otac Dionisio, nenahladno. Martin je još bio tu, došao je sadašnji otac Antonije. Bio je tu još 2 iskušenika koje su bila tu, kasnije su otišli. I Martin je kasnije otišao za bivšim vladikom. Tako da smo mi tu potpuno novo bratstvo jedno koje je sticam okolnosti od 2010. počeo da funkcioniše zbog tih događaja i tako da dolazili su neki, odlazili posle toga, tako se kreta, naš broj kreće među trojice, šestorice, kako kad, u kom periodu je, tako da smo u tom novom periodu gradnje, manastir je imao tad izgrađenu crkvu i deo ponaka, ostalo su bile rušine, moralo sve raditi se. U početku nismo mogli da slavno ništa da radimo, moj je taj Neymar, da se sve preko njega, novce su bili tamo, od vladike ništa nismo mogli da preduzmemo, posebno, tako to smo održavali. Onda u 2010. smo počeli da radimo uz pomoć
država naša, da se obnavlja i manastir, tako da 2014. mi smo potkrovili sve konake i trpezaru i to što je glavno bilo se uradi, hvala Bogu, ne ostavljajući bogosluženje koje smo držali. Ranije se bilo tri ravonaha i džakona, onda se ne ostao samo jedan svešno služit. Tako da smo nastavili da držimo svoja pravila monaška, poslušanja, života i svega onoga što je moglo i što je potrebno i tako u ovim uslovima koji su relativno specifični, zatvorenijeg tipa, nego možda neki manastir i okolo, nemamo više naše ljude u selu, nemamo šumu, nemamo ništa, ali eto, hvala Bogu, naročito zadnjih godina je toliko naroda dolazi da je za letnju slavu znao da bude između 2, 3 pa i više hiljada ljudi, da dolazi autobusi, da se tu više stotine ljudi nekada dnevno bude tim autobusima, da uvijek se dolazi, jer ovo mesto hodočasničko zbog mošti Sv. Kozmi Damljena, čuvatvoraca koji i privlače ljude na prvo mesto oni, a dolazi ovako ljudi zbog ispovesti, zbog usluženja i ostalo, jer eto, tako je to u našem manastiru. Crkva je i fresko pisana, i konaci su obnovljeni, i obnovljena i trpezarija, je tako? Da, eto, među vremena je to i 2014. i živopisana, tako da i ti konaci, ta trpezarija koja možda i do 120 ljudi da primi, i konaci koji ima dovoljno i za sadašnje i za uvećeno monaško brasto, pa malo ima mesta i za goste, mada, hvala Bogu, imamo veliku hoću i orahovac gde može se smesti više autobusa, gostiju i to je dobro. To je jedan razlog što nisam pravio ne znam koliko ogromne konake, a i nismo imali tih sredstava i jednostavno malo je bratija i za sada je nama to sasvim dovoljno za taj materijalni deo života monaškog rasta. Imamo sve uslove, samo nam ostaje da se Bogu molimo i završamo svoje monaška poslušanja. Šta još treba da se uradi? Je li ima nekih planova u manastiru? Još nešto da se, da kažemo, opet od tih materijalnih, znači u samoj crkvi ili u porti ili na imanju manastirskom? Pa generalno mi smo glavne stvari završili što se tiče samih konaka i još tu može se oprema ili konaki i tako, uvek ima, znate kako. Ima taj manji zid unutrašnje porte koji bi trebalo raditi, ima veći zid koji zahteva veće sredstva oko šire porte manastira. Jednostavno uvek nešto treba popraviti, doraditi, prerađivao sam, dorađivao razne stvari i uvek to ima posla, to materijalno, te doradi, napravi prodaveću, te stavi novi pod u prostoriji, te preradi u prostoriji u drugo, te pregradi ovo, te i tako jednostavno kuća je kuća i ona stavno zahteva nešto, jer mi kad smo došli tako dok smo radili sve ovo ono, glavno hvala Bogu smo uspili da završimo, ali uvijek ima nešto. Te provodni crep, te zameni ovo, te ono, te treba mijati kuhinju, treba raditi ovo, nekad namišta, ali u svakom slučaju uvek ima nekih poslova koje možemo, popločavali smo portu, radili to, ostalo nam je, samo što su to obaveze koje bi trebalo na nekom više nivou tih zidova. I prilaz do manastira iznad je 100-200 metara puta koji treba se asfaltira. Naravno, održavanje toga moramo stalno da kosimo baštu, imamo vinograd, imamo voćnjak, imamo portu koju treba da održavamo uredno, jer narod stalno dolazi, pa a i mi ne možemo da ne radimo ništa, jer ono što je raditi vredno i uredno, jer besposlene ruke idemo brzo posle, tako da mi uvek, pošto sve sami radimo, generalno dnevne poslove, sve kad treba nešto veće, onda nam pomogu naravno i vernici naši, ne samo za veliku slavu, kad je normalno, nego i ovako, uočiti praznika, koliko god se može, ali generalno za svakodnevni život nam možda očekamo drugi da nam kuvaju, čiste, peru, to moramo sami, naravno, da bogoslužimo i to. Tako da slava Bogu.
Naporno je malo monaško bratstvo, a da kažemo da ima puno posla, imate i baštu, ali i dosta poklonika. Znači, evo, sada imamo ovaj zastoj zbog ovog virusa i zatvorenih prelaza i granica. I koliko ljudi, kad je, da kažemo, normalno, kad nema ovakvih zastoja, koliko ljudi otprilike dođe mesečno ili godišnje u manastir? Pa ja ne znam koliko dođe godišnje, mesečno, nisam, ali ne postoji dan da nemamo gostiju. Znači, ništa ne bi što da nedeljom i po 100 ljudi prođe kroz manastir. Ne računam kad dođe autobusi koji sam po sebi, jedan autobus ima skoro 60 ljudi, a zna se da u nekom momentu zna da den dođe i po 5-6 autobusa. Tu očevi slava, kao što su vidio da ni dečanskih slava, devičkih, hočanskih ili ne znam tu po Metohiji, i često ni noći u Velikoj Hoči, onda imamo poste autobusa, naročito za 2 godine, tako da to, a iznenih ekskurzija lokalnog tipa sa Kosova i Metohije, školskih, fakultetskih, onda iz Beograda redovno koji dolaze, novosadskih i tako, iz Crne Gore, znači dolaze i lokalni ljudi koji dolaze iz naravno, iz ovih mesta, tu u samom Metohiji, naravno, Orahovci, Hoče su to prvi, ali sve drugo, sa svih strana se dolazi, jer mogu doći kolima, sad je lakše, jer autoput je na 11 km, a magistralni put je dobar, sem te male deonice skretene za manastir, tako da se lako dolazi, nije kao radi što mora preko planine, pa mališe, porakovat, pa se pita, gde sad je jednostavnije, onda zavisno zadnjih 2-3 godine dolazi narod, nisam brojio, ali ko zna koliko hiljada ljudi dođe godišnje u principu. Jer ako dođe samo za letnu slavu 2-3 hiljade, znači da dođe svakog dana dolazi. Nekad i po nekoliko porodica dođe tu da bi se iseljivali kod noštiju Kozme dana. Znači ne postoji dan, samo u ovom sad periodu kad je bilo, da nam niko nije otvorio vrata. Ne postoji bar da nije jedan ili dvoje ljudi došlo i to kad dođe jedan ili dvoje ljudi mi ne smatrao da niko ni došao. Tako je to. Da kažemo i da je ovaj Vaskrs prvi od obnove manastira koji je bio bez, da kažemo, bez vernika ili sa jako malo vernika. Da, pa zbog specifičnih uslova, par ljudi je samo koje je policija prebacila, eto, čisto da, eto, ne budemo bukvalno sami ni sa bratstvom za službu, čak ni policiji nam koji nam dolaze nisu mogli da dođu klasično, eto, par ljudi je bilo sa nama, slava Bogu, pa smo tako proslali opet Vaskrs u svom toržestu praznika, bez obzira što nismo imali narodno, ali inače zna za Vaskrs da dođe i po 80-90 ljudi i više, što se tiče bogosluženja, koje je inače noćno za Vaskrs. U selu, rekli ste, nema Srba. Da li komšije koji nisu hrišćani, koji nisu pravoslavni, da li oni dolaze kod svetih vrača i traže pomoć? Pa dolazi komši. Češće dođu da donesu neke poklon, što su verovatno nešto im potrebno za zdravlje i tako, pa donesu neku sitnicu, nešto što oni smatraju. Ili kad su bolesni, ali dolaze Albanci, muslimani iz raznih mesta, iz Prizrena, Đakovice, tradicionalno, iz Orahovca, pa dolaze sada iz Prištine, iz Gnjilanskog kraja, znači pošto sad i oni su čuli i jednostavno ima prevoza i oni dođu, dolaze redovni i oni, tako da ne samo meštani koji znaju se. Znači svetinja i dalje pruža, da kažemo, i utočište, i pomoć svima koji dođu, bez obzira na veru, na naciju. Da, da, čiji sveti Kozme dan pozivaju i isceljuju i muslimane, dođe po neki katolik Albanac, što je ređe, ali uglavnom dolaze muslimani Albanci, naši lokalni šiptari, oni se isceljuju se i zato oni i sami kažu drugima i čuju i oni dolaze se redovno. Sve kažemo, što bi pomenuo ste u ovom periodu, zaista redko je od njih bio da neko dođe baš, kao i od naših. To vi imate i mnogo duhovne dece koje dolazi i sa kojima, koji od vas, da kažemo, traže duhovne savete i rekli smo, bili ste i u Banjskoj, dolaze sada i sa severa, dolaze iz okoline i drugih mesta, pa iz drugih delova Srbije i Republike Srpske i Makedonije i tako dalje. Mno,
mnogo je problema danas u ovom našem savremenom društvu, pa eto, možete li da nam kažete koji su najčešće problemi za koje ljudi traže pomoć duhovnika? Pa danas su ljudi, čini se, slabiji nego ikada i onda traže za sve. Naravno, neki ljudi dođu samo da ispovede svoje grehe, bez da nešto posebno pitaju, a drugi pitaju za bitne stvari u životu. Pa danas su to razne stvari, ako su porodični odnosi, ako su odnosi na poslu, među rodbinom, među... Jednostavno, najčešće ono što čovjek svoju borbu vodi sa samim sobom, to je jednako najbitnije, da ispovede i traže savjet za borbu duhovnu, koju vodi svaki hrišćan. Tako da, to sve individualno čoveka, od čega ko boluje duhovno, to najviše i traži. Znači, za sve strasti i grehe koje čovjek možda učini, za to se i traži savjet najčešće. To je ovako generalno, zbog čega i najčešće i dođe i o tome se razgovara. Naravno, da pitaju za situaciju, bilo da je svetska, bilo da je lokalna, bilo da je kao ovaj period sada, bilo da je, ne znamo, to je ratno vreme, ovi jednostavno ljudi traže i uteku, ne samo savjet, tako da, naravno, to svetinje teši na prvom mestu i to je ono zbog čega ljudi dolaze. To su ti strahovi koji... Da, ljudi strahuju šta će biti sutra, najčešće u životu. Ili zbog, se ljudi plaše zbog svojih grehova, kako će i šta treba stati pred lice Bože, ili o zemaljskih stvari, egzistencijalnih problema na poslu, da li će izgubiti posao ako ovako i onako postupe, da li će imati posla ako su završili ovu školu ili ovaj zanat, da li će jednostavno, da li će naći bračnog druga, mislim, to su stvari, naravno, njihove privatne, koga šta, ali jednostavno ljudi traže utehu, pomoć i smernicu neku osnovnu za to. Što je, eto, tako, mi smo tu samo kao skretničari na koji propuštaju voz da ne ode pogrešnom trasom. Pa se nadamo da ljudima damo smernicu neku koju oni treba da razrađuju, da bi u svom životu im pomognemo da dođu ka Hristu. I preko Hrista i Svetog pisma, evanđelskih pouka, im pomogli da oni spoznaju. Tamo gde ima prozorljivih i svetih ljudi, to je jednostavnije i lakše. Oni odmah znaju šta treba, a mi koji smo grešni, potrebujemo se zajedničkim silama, molitvom, na prvo mesto, da pomognemo jednim drugima. Da li kod duhovnika, na primjer, postoje, eto, kod vas, da li postoji strah da ste možda nekada posavetovali nekoga, a da niste sigurni u to, da ste na pravi način postupili? Ako čovek svakodnevno ima taj, ko nije siguran u to što je odlučio, da li je i vama teško, pošto kad dođe na stotine ljudi, dođe i traži od vas savjet? Pa, naravno da, ja ne znam da li sam u pravu, ali vidimo vremena. Znači, ako neko utešimo i ukazimo na evanđelsku reč koju treba, sigurno nećemo da zalazimo ono što ne znamo. Ali ono osnovno ćemo svakom dati, ako nikad nisam zalazio ono što nisam imao iskustva, odnosno nisam znao, bilo ovako ili na taj način da posavetujem. Zato i kažem, tražimo zajedničko rešenje, puno puta molitvamo se jedni i drugi, ja tako posavetujem, kažem, se molimo pa da vidimo kako će biti i kako će Bog nam otvoriti, šta od toga. Nekad se odmah otvori na tu stranu, nekad dođemo do zida pa moramo da vidimo gde je prolaz u zidu i tako. Jednostavno, ko god se Bogu moli posti, neće propasti. Eto, oče, malo na početku ste spomenuli te starce, da im se vratimo u Dečanima. Pošto znamo da ste kasnije opet uspostavili, da kažemo, tu duhovnu vezu sa ocem Varnavom ili sa ocem Tadejem, ili da se setimo, njega nismo spomenuli, blaženo počivšeg patrijarha Pavla, ali eto i njega ste imali prilike da upoznate, pa da podelimo sa našim slušalcima i nešto o tim starcima, kako su oni
uticali na vas, koliko su oni bili u stvari uzor na ovom vašem putu? Pa moram da kažem jednu moju žalostnu konstataciju, da ja pre manastira, pošto nisam, i čak i kao mlad monah, nisam razumevao neke stvari što sam od njih čuo i video, pogotovo pre manastira, jer naravno čovjek nema iskustva, tako da ne može da u naprstak sipaš bure vode. Tek vremenom, s nekim koji su sretu, nešto socijalna nama, koji sam od 2010. do, evo, nepune dve godine, kako sam koji imao kontakta, kao stari dičancem i našim, kao uzirem da malo se poučimo od njega. Pre toga smo mi imali da vidimo i da čujemo nešto. Sretali smo se bili poslije s ocem Justinom i sa ocem Tadejem i sa... Ali kažem, na žalost moju, ali tad, kao mlad monah, pošto sam imao duhovnika, tačni govan kasnije Vladiku Artemija, koji nas je rukovodio, hvala Bogu, i niko od nas nije onda prokao koga je slušao, bez obzira, ovo je sve to bilo normalno. Nisam imao potrebu posebno da nešto pitam i raspitujem druge duhovnike. Kad smo se sretali, neka sam čuo po nešto, najčešće da uzmem blagoslov i tako. Nisam bio dovoljno sposoban i mudar da ih pitam o nekim stvarima koje bi mi kasnije u životu trebalo. Tada sam bio nedovoljno iskusan, ali nisam osjećao potrebu pored svoga duhovnika da njih pitam neke dubinske stvari, viš ovako. Ali eto, posle toga, najviše socijalan nauk, od koga sam mogao, iako nismo živjeli zajedno, je bio u Crnoj Gori, ali sam odlazio relativno često i tako razgovarao s njim. Jednostavno vidio njegov život, kako je šta radio, njegovo trpljenje i samo poništenje, jer on nikad nije govorio za ja reč, kao što. I nikad nije požalio na bilo šta u njegovom životu da je stradao, niti da strade, jer mi tada već polako bolest je okrvavala i nerazumevanje okoline puno puta i raznih tako stvari. Ali nikad to je bila najveća poluka njegova. Ćutanje na svaku nevolju i nežaljenje na bilo šta. Jer on je već bio u zrelom dobi sa 70 i kusur godina pa se na njega već video, odnosno ne video, nego sa njim uspostavio, da kažem, duhovnu vezu. Tim što on nije mnogo zadirao dubinski u moj život prethodnog načina, nego je samo nastavio da po nešto savjetuje, da to ne zadire i menja čitavih moj 20 i nešto godina koji sam provao pored tadašnjih igumana, kasnije Vladike Artemija, u monaštvu i tako. Pa kažem, to sam video onda od njega i naravno i njegov iskustvo kao pričao i života, šta su radili, kako su stradili, kako su trpili, šta su radili. Jer oni došli s opraćenje sa 20 godina posle rata, pa kako su osuđivani na robiju, pa kako su i komunisti progonili, pa kako su mi slušali šta su radili, kako su obnavili, kako su monaški život vodili. Ali eto kažem, i onda baš ta njegov kraj zadnjih godina dana, pa je dobro zanemoćio, kada je vrlo malo govorio, ali su dela govorila sve. Jer on je bio učenik patrijarha Pavla, on je bio duhovnik kasnije. U početku su oni došli s opućenjem kod oca Dositeja i Save, koji gore, pa su gore učili Dositeja Žičkog, s opućenjem, gde su oni bili tu duhovnici, u manastiru i služavčine, kod njih došao, u Sopoćanu, jako su to bili ženski manastir, ali kod njih, brzo je prebačeno Dečane i patrijar Pavle njima bio duhovnik tamo, njemu pogotovo, i on je dosta od njega preuzeo, imao je tu crtu ozbiljnosti, skromnosti. Vrlo je skroman, ništa raskošan nije hteo ni da primi, niti sad. Bio je domaći da nas ugosti, da služi oko trpeze nama svima, da se ne libi, što je on bio arhimandrit, da on narod dočekuje, posavetuje, jednostavno tu je bio kao domaćin punog srca i svega. Znači, moglo se učiti iz praktične stvari, ja kad bi odlazio kod njega do te zadnje godine kad je bio nemoćan, ostao bih
bar dva, tri dana i nekad to uvijek sam gledao kako on i šta živi i radi, ne samo šta priča meni kada ga pitali, tako da je to već bilo njegovo zrelo doba, pa je onda sam mogao i da primim, da vidim njegov sveto. Ali naravno, ljudi koji su sretali s Patrijarhom Pavlom se sretao stalno, jer kad sam došao u Crnu Reku, on je bio naš episkop, ali nije bio i duhovnik, ali njegov život skromnosti, njegov, on izlazio pešice gore od Ribarice u Crne Reke, presvuče se, oznajmio da tako odimo službu. Tako, pa on pričao, ali eto, on je monaš je tako je vratio, dolazio za slavu da služi, besedio, videli smo tu njegovu askezu, tako. E, kasnije, ja sam postao đakom, posle dečanskog toga, služili smo Pećku patrijaši više puta za slave, vidovdane, sretali su u parhiji i jednostavno slušao sam i ne samo besede za crkvi, nego i kad sedne sa ljudima o mnogim stvarima, gledao kako on se ophodi, kako živi, jednostavno i ono koliko sam mogao tada shvatim vremena malo po malo i učili smo se od njega, ali kažem, pošto je u duhovnom životu bitno da čovjek ostane veran svome ocu, on je ostao sve dok ima po svog duhovnika, nema potrebe da pita druge nešto drugo, jer to se smatra u duhovnom životu i duhovnom preljubom, pa onda jednostavno sve dok imaš oca toga, onda njega pitaš za sve duhovne potrebe. Po njegovom blagoslovu može, naravno, izabrao da se slušaju besede, razgovori, saveti druge, ali se ništa ne primenjuje ono što duhovnik čovjeku ne blagoslovi njegov. Ali eto, nije zabranjeno učiti se gledanjem života, što mi možemo da vidimo. Znači, kako sam bio kad zreo, u kom periodu svog života, monaško, toliko sam mogu da upijem. Otac Justin je bio mudar, sam što ga mi tad nismo razumeli, on je puno puta izgledao suviše slobodan, i ne strog prema zahtjevima ka mladim monasima, a mi došli revnosti, hoće ovako, hoće nakon. Međutim, on je osjetio u duhu jer je znao koliko je šta kome može da se da i kako ljudi mogu, pošto on toliko bio sa ljudima u kontaktu svega, poznavao ljudsku dušu, a Boga je obdario prozorivošću koje mi tad nismo znali u to vreme, nego kasnije od mnogih ljudi. Pa i samo oca Varnave sam čuo o njegovom tom daru koje on tačno znao i kad dođe čovjek i pogleda da mu govori istinu, na primjer. To je zanimljivo, ovo je tako jedno oca Varnava i dolaze u Savini i dolaze neki ljudi i pokažu neke papire, treba im 200-300, ne znam, evra za lečenje, za ozono. A on meni kaže ovako prvo, komentariše, kaže da sam ja sad otac Justin, tačno mi zna da me laže ili me ne laže. A onda mi jedan čovjek koji je tu bio, pričao o tom slučaju kako on uvek je znao po imenu ko si ili šta si, ali i da li ti govoriš istinu, stvarno da pogleda i to. On je došao, taj čovjek, i kaže o tom slučaju kako on to zna da ga laže, pa sede on tad sa ocem Justinom, to je bilo neka godina pre njegove smrti, on su pokoje 2005, znak bilo 2000 neka, tada je on tek došao kod njega da razgovara i savjeti i sedeći tamo u dvorištu, tradicionalno čestnik je primao tu na stovu ispod nekog drveta, i dođe neki bolestan čovjek sa razbijenim okom, skroz onako i drži se i kaže, oče, ovo, daj, treba mi neka pomoć, treba da se operišem, treba oko da mi se sredi. I kad je otac Justin ga pogleda, kaže, i kaže mi, što me lažeš, crkvene pare nisu za bacanje, jer tebi doktor rekao da nema operacije za tvoje oko. I ništa njega pošalje, ovo je odito. I kad je završio razgovor, taj čovjek što mi je pričao kao svedok tog događaja, on ovo, misli u sebi, pobra, ali ovaj otac troč, pa vidi se, ovo je bolestan, traži mu za lečenje, ništa mi se kaže, joj, ja tako, i kad sam vršao razgovor, ja odem, a na kapi taj čovjek koji je s bolestnim okom, i on meni kaže, to priča taj čovjek koji je sve dobio, a bre, kako ne čiča, znao da mi doktor rekao da nema operacije za moje oko.
A to je x, x slučajeva gde je on tačno znao da ljudi govore istinu, šta će biti, kako će. I tom čoveku je rekao, čak znao je kako mu se otezao, i rekao me, idi u Sarajevo, tamo te čeka Marija, stvarno kad sam otišao, to je buduća žena i tako razne stvari. Recimo, on je tako kroz šalu i kroz to i uvijek je mogao čoveka da utiši. Mnogi su mi ljudi koji su kod njega ispovedali govorili kako je samo da odu, da s njim malo razgovore, tako su utehu primali i tako su ljudi, ali mi tad, šta smo mi znali, ništa. Recimo, on je bio utešitelj i narodni čovjek. Onda, kod oca Tadeja sam bio s ocem Savom, sadašnjim Dečanskim, kao što je on išto odlazio pre nego što je otišao u manastir, tako malo smo to razgovarali, videli, osjetili njegovu, ali on, kako ne pitaš, ništa i nije ni pričao. Pa smo išli kasnije i sa Igomom Teodosijem, pošto je otac Nikolaj, Dečanski pokojni monah, njegov sin je bio tu Petru Somali advokat, pa kad smo se vraćali, onda smo znali da je služen, tako malo popričamo. Išli smo videli, tako malo smo pričali, malo je on to, tako neke stvari što ne govorio, ali je njegova protesta, narod je dolazio i dolazio i dolazio i on je njih tešio tim što nisu ništa nismo znali o tome. Neki su pričali, ma on to nije pravio ovako, onako i jednostavno, ja nisam uzimao na žalost, kažem, ozbiljno toliko sve to, jer, ponavljam, imao sam duhovnika i narodnici se duhovni drugi meše u život dugo duhovnog čada i jednostavno, tako da smo mi tu više samo blagoslov od njih uzimali, tih ljudi koji ste pomenuli ili bilo koga i na Svetoj Gori, sreli smo se s starcem Pajsijem, Svetogorcem i što god da smo pitali, i ako odgovorio, on kaže imate duhovnika svog starca, pa ga pitajte. To, znači nije govorio da je to presudno za nas i za bilo kojim od tih koji smo se sretali u monaškom životu. Može da se popriča, može sve, ako ti on nije duhovnik, on ništa te ne savjetuje kao presudno i kao naredbo davno ili bilo na koji način, jednostavno. Znači će se više da uzimamo blagoslov i da eto, preporučimo se molitvama i tim starcima na Svetoj Gori i po našim manastirima koje smo sretali i tako, još po nekoga sretimo. I svakako svi ti susreti su uticali i na vas i da, da kažemo da ojačate u veri i da vi možete dalje da savjetujete druge ljude koji dolaze, a dolaze u manastir, znamo sigurno da dolaze i po savete i naravno zbog svetih vraća, zbog moštiju, ali i zbog razgovora. Znači nekome je, kao što ste rekli, da je vama bilo lako kad sednete i popričate sa njim i o nekim možda sitnim stvarima, tako i danas ljudi vole da dođu u manastir i da popričaju o nekim, eto tako, sitnim stvarima. I kako se oče danas živi u manastiru Sveti Vrači? Pa, naš manastir kao hodočasno mesto je malo specifičnije nego neki možda manastiri mali, zbog toga što imamo tako svete koji su, čiji su mošti tu, deo moštiju, dolazi se na poklonjenje. Nama, hvala Bogu, ne dolaze turisti, oni isprezni koji bi tako samo šetali reda radi, već dođe da se pomole Bogu. Bilo da su te grupe hodočasničke, bilo da su ovako pojedinci, što zbog ispovi, što zbog molitava, tako da mi funkcionišemo i tako, odnosno, to je, da kažem, moja obaveza što se tiče duhovne strane. Naravno, brat tu posluži i tako to se nađe, ali manastir mora da funkcioniše monaški, znači imamo svoje obučenje koje počinje u 5 sati, po 8 završavamo, jutrnju liturgiju, imamo redne poslušanja koje monasi obavljaju sva, pošto mi ta svoja kućna poslušanja obavljamo. Bilo da kuvamo, bilo da čistimo, održavamo svoje prostorije, prijemo hodočasnike, imamo bašte i ostalo to što radimo, sve to možda u minijaturi ispravno drugih manastira velikih, ali to su naše obaveze koje mi, zato što četvoročasnog kruga, popodne takođe na bogosluženje obično večernje sa povečerjem, koje sad vremena traje. Oče nedelje praznike imamo to malo bdenje koje traje i do 3 sata, obično. Znali smo neka napravimo i ta svunoćna, ali generalno to ako imamo povice, ali je to naš redovni krug tih bogosluženja i monaški posjećan i monaško pravilo koje je molitveno treba svaki monah da obavlja u toku 24 sata, zbog čega je u stvari monah i dolazi da bi se posvetio Bogu.
A sva ta poslušanja su samo da se popuni vreme između molitva. I dok se radi, monah se moli, bilo da kuva, bilo da kopa u bašti, bilo da kosi travu, bilo da neku rukodelju ima ovako, koje je po kući, bilo da čisti, bilo šta, onda ono treba da se moli i svoju dušu da izdeva ka Bogu, jer to je osnovni cilj napuštenja sveta, da se bez porodice i tih zemaljskih obaveza, koje naravno uglavnom su i na igumanu, da obezbedi tako neke stvari, ali iguman se moli Bogu i svetinji da na to omogući i da može čovjek da se posti time. Mi nemamo šumu da bi bratje se nekada povukla i neki skit kao što imaju neki manastir ili odvedni deo, tako da tu ne možemo da se odvojamo bukvalno, ali noć je naša, pa i deo dana za slučaju koje treba da se posvetimo i koje je odvojen za molitvu posebno, bilo crkveno, hramovno, bilo kerijsku, to je osobno što se nanasi. No, to je ovako jedno opšte ciklus dnevnog života i godišnjeg života monaha koji jako izgleda isti, nikad nije monotoni, ne samo što uvek se nešto dešava drugo. Naravno, ima izlazak iz manastira jer mora da se nabavi nešto da se negde ode, da se završi. Pa ako ništa drugo kod zubara ili nabavke namirnica i to se odlazi bez obzira koliko god ili da se nekad poseti slava i u našoj eparhiji ili u drugoj kao što smo povezani sa Crnom Gorom, Hercegovinom pa i centralnom Srbijom i naravno našim manastirima eparhijskim. I tako jednostavno, kontakt sa nekima više, nekima manje, ali to je taj život koji najčešće od duše ja odem kad god mogu, jer da bi bratiju koje sva nađe i povati iskušenici koji treba da sede kući i da se uče manjškom životu, ono prvo puta moram tu obavezu da preuzme na sebe, ali gledam da što više bude 70-80% vremena u manastiru, izbog usluženja, izbog bratije, jer to vam je ako kočka često ustaje od jaja, ona bude mućka i ne može ništa da uradi. Tako da, to je moje osnovno poslušanje tu da brinu o brati i oni ljudi koji dolaze tu, da potraže neki savjet. To malo je bilo ova tišina, da kažem, ovo je prijela monaškom životu ovo oko virusa, pa nije bilo poklonika, pa ste na neki način mogli možda više da se bavite bogosluženjima i eto, da se posvetite Bogu. A evo, za dva dana je veliki praznik Spasovdan, pa da u duhu Spasovdana i završimo ovaj naš razgovor, da na neki način to bude i neka poruka svim onima koji bi i voleli da dođu, da budu za praznik ovde u manastir, a sada ne mogu zbog svih ovih uslova, ali i ovako da završimo jednom spasovdanskom porukom iz manastira Sveti Vračije iz Očišta. Pa Spasovdan, kao što ga naš narod nazva, je dan našeg spasitelja koji se vaznuo na nebo i koji je velika uteha svima nama hrišćanima, kao i gospodin, svi gospodni praznici, kao i Vaskrs koji ste pomenuli, ove godine smo provodili skoro sami, što se tiče posetioca. I ovaj Spasovdan bi trebao da bude u svakoj duši naše hrišćana i naše samim prelovom, kao i svaki veliki praznik, da se uvek rešimo, da se ugledamo na Hrista. Jer on je bespogovorno slušao svoga oca i preko krsne olovske žrtve i vaskrsao i vaznuo se na nebo, ali kroz poslušanje pokazuje nama put. I to je vrlina koju svako od nas treba da ima, a to je poslušanje Bogu. A blagodat koju mi dobijamo služeći Bogu, na prvom mjestu postom i molitvom, pristo ta dva prilaza uzlati na nebo, i podvigom koji moramo da vršimo raznim, jer Sveto pismo kaže
Carstvo nebesko se na silu zadobije i podvižnici ga zadobijaju. To je rečeno za sve nas hrišćane, samo monahe, tim što monasovi trebali i preko toga na svoj život podvižnički, što znači uzdržavajući sebe od mnogih stvari i uskraćujući sebi mnoge stvari koje nisu neophodne, da ide putem koji je uzak i trnovit, ali je spasonosan, i da možemo jedan dan da svi odemo u to carstvo nebesko, gde ćemo i mi se naslađivati gledanjem lica Božijega i sve one blagodati koju treba da steknemo, ali već ovde, jer ovde treba se naučiti u nebeskom životu. Tako da ovaj period koji smo i mi ovde imali i svako od nas, i kogod je ovaj post je veliki koji je bio, i ovaj period ove četrdesetnice ili spasodana provodio takođe u molitvama i trudovima, a imali smo mogućnosti svi mi da budemo malo zatvoreni, da se svi pobrinemo malo više o svojoj duši, da malo zagledamo svoju dušu, da ne letimo levo i desno, da nastavimo molitveno da se obraćamo Bogu i pripremamo za to. Tako da bih želeo da ovaj spasodan bude svima na spasenje, da svako od nas po merama svog podviga i žrtvovanja za Boga i bližnje dobije i utehu za ovaj dan spasodana i jednog dana i spasenja našeg spasa Gospoda Isusa Hrista. Amin Bože, hvala vam puno oči. Bogu hvala i svima svetima. Amin. U proteklim minutima, poštovani slušaoci, imali ste priliku da čujete novi specijal radija Slovo Ljubve Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke. Novinar i profesor iz Orahovca Olivera Radić razgovarala je sa arhimandritom Stefanom Milenkovićem, igumanom manastira Svetih Vrača Kozme i Damjana u Zočištu. Ostanite i dalje uz naš program.